Evo kako da preživiš pad aviona. Statistički, sedišta u zadnjem delu aviona imaju oko 40% veće šanse za preživljavanje, ali nemojte se slepo držati ove informacije, jer rezultati zavise od toga šta zapravo pođe po zlu. Može da se zapali desni motor ili izbije požar u nekom delu aviona. U tom slučaju želite da budete što dalje od tog dela aviona gde je problem nastao. Uvek locirajte izlaz u slučaju opasnosti ili još bolje, sedite pored izlaza u slučaju opasnosti. Ta sedišta ne koštaju više samo zbog prostora za noge, samo kažem. Takođe, pokušajte da ostanete pribrani, svesni i vezani, jer ako avion krene da pada, želite što duže da ostanete u njemu. Nikako ne želite da ispadnete napolje. Nosite obuću u kojoj možete da trčite i takođe potencijalno da plivate i nemojte pokušavati da iznosite torbi iz aviona, zablokirat ćete i sebe i druge, samo se sklonite odatle što pre. I uvek zapamtite, prvih 5 minuta od poletanja i poslednjih 8 minuta pred sletanje su najopasniji, tako da pokušajte da ne zaspite, makar dok stjuardese ne krenu da služe hranu.